Ćao ljudi, dobrodošli na kanal Treneri. Dobrodošli na serijal Veliki brat, gdje tad ja imamo za cilj da vam damo savjete koje bismo mi volili smo čuli kad smo bili mlađi, ali naravno i ako ste stari od nas, poslušajte. Imamo pitanje derealizacije. Sad ovako. U samom procesu stizanja ka nekom cilju često se zagubimo i otuđimo od realnosti. Mi počinjemo da živimo za taj neki dan kad će naša realnost postati taj neki naš zacrtani cilj, jel tako? A trenutnu realnost ne prihvatamo i smatramo je nečim što jedva čekamo da prođe. I tako živimo svakim danom čekajući da se taj dan okonča. To nas čini veoma bliskim jednoj psihijatrijskoj dijagnozi koja se zove derealizacija, kada osoba odbacuje sebe i svoju realnost i zamišlja je nekom drugom realnošću, što uopšte nije dobro. I na taj način se otuđimo od sebe i onoga što se danas dešava oko nas. Taj imaginarni svet u kojem živimo je onaj svet koji ne postoji, postoji samo u našoj glavi, a realni svet nam prolazi ispred nosa, a mi ne stignemo ni da ga doživimo. Tako da, nemoj dopustiti da tvoj cilj uopšte diktira kako ćeš ti posmatrati na svet. Nemoj da čekaš da ostvariš ono što si zamislio pa onda da živiš. Nemoj da misliš da je to jedino što te čini vrednim. Osjeti uvek svaku emociju, osjeti uvek sve ono što te čini čovekom. Nemoj da dozvoliš da prođe sve. Tvoj uspeh te ne čini čovekom, već te čovekom čini ono kako se ponašaš prema drugima. Druga stvar o kojoj ćemo pričati jeste sakrivanje od ostalih zbog sramote jer i dalje nismo ispunili naš cilj. I sada hajde da pogledamo u kakvim vremenima živimo. Ako nešto nakačiš na društvene medije, automatski to nisi uspio da ostvariš. Da li je to ispravno? Ne bih rekao. Ovu temu bih volio da započnem sa ličnim doživljem, odnosno početcima svoje trenažne karijere. Zbog čega? Pre nego što sam krenuo da treniram bio sam gojazan i zvali su me svakakvim pogrdnim imenima. Svinjo, debeli, medvedu i tako dalje i tako dalje. Šta se tu desilo? Povukao sam se u sebe i nisam dozvolio da me niko posmatra. Naime, ja sam se hvalio, počeo sam da treniram, uradio sam svoj prvi sklek, prvi zgib, prvi čučaj, prvi trbušnjak. I to je izazvalo mnoštvo pomešanih reakcija. S jedne strane imali smo pozitivne reakcije od ljudi koji su me podržavali, dok smo imali one negativne koje su me uvijek više pogađale. Povukao sam se, kao što kažem, u sebe još više, bilo me je sramota što sam u procesu mršavljena, što sam u procesu treninga, nisam znao da li je trening ispravna stvar za mene. Hoću da vam kažem da nema ništa loše u tome što ste počeli. I zamislite ovo, ako ste u sobi sa 6 običnih ljudi i jednim milionerom, ispišete svoj biznis plan i kažete, ja hoću da budem milioner. Svi će vam se smejati osim milionera. Ljudi koji vam se smeju i koji se ponižavaju uvek iza vas i ne dozvoljavaju da se odcepite. Tako da imajte to uvek u vidu. Kada bih vam ja sad hipotetički dao kola koja god želite, posao koji god želite, novac koliko ga god želite, ovako na ruke, da li biste vi bili srećni i zadovoljni u tom trenutku? Da. Da li biste bili zahvalni? Pa, u tom trenutku da, ali ne biste znali da cenite to što vam je doneto. Uvijek ćemo više ceniti ono za što smo se više založili i za što smo proživjeli nešto, za što smo dali mukotrpan rad, trud, znoj. Tako da, nemojte da želite samo cilj preko noći, već želite da učite kroz taj proces. Vidite, mi generalno stvari vrednujemo na osnovu toga koliko je teško doći do njih i koliko je teško ostvariti neki cilj, koliko je teško ostvariti neko materijalno zadovoljstvo, neko umno zadovoljstvo, neko mentalno zadovoljstvo. Koliko je taj u stvari cilj težak za ostvariti. Na osnovu toga mi pravimo neku skalu vrednosti. Tako da što je teže dostići neki cilj, mi kao mi kao društvo prihvatamo to vrednijom stvari. Tako da ja ne znam zbog čega ljudi generalno beže od rada, od truda. Zašto se sakrivaju i zašto ne daju sve od sebe. Jer ljudi, više ćete mnogo ceniti i sebe i taj rad koji ste ostvarili ako se potrudite. Da su dijamanti svuda po ulici gdje ih svako može skupiti kako god prođe, da li bi oni imali toliko vrijednost? Naravno da ne bi. Vidite, stvari u tome da mi nikada nećemo vrednovati nešto do čega se lako dolazi. I to nam je urođeno tako, svakom čoveku. Tako da počni i sam da vrednuješ svoj trud. I počni da se boriš za ono što je mnogo teže. Tako da, što je put do nečega teži, to je sam cilj vredniji i rezultat se više vredni. A što smo mi sebe više uložili u dostizanje istog tog cilja, to i mi više vrednujemo taj cilj i zadovoljniji smo sobom i time što smo ostvarili. Dakle,
ostvarivanje samog cilja preko noći i bez uloženog truda apsolutno gubi na vrednosti. I nikada neće biti isto cijenjen kao kada ste vi uložili trud i dali sebe. Tako da nemojte da bežite od teškog rada, već krenite ka njemu. Uvek trebate da izaberete teži put, jer šta treba da pomislite? Treba u tom trenutku da pomislite, ako je ovaj put toliko težak, neće biti mnogo ljudi koji će ići tim putem, jer je mnogo težak. Daj da ja idem tim putem. I bit ćete jednostavno jedan korak ispred. Uživaj u procesu, zavoli proces, daj sve od sebe u tom procesu i nauči iz njega. Jer kao što se kaže, osoba koja voli da hoda će uvek stići dalje od one osobe koja voli destinaciju. Sada ćemo pričati o psihološkim aspektima, odnosno tu vreme, osudu, konstantnog pritisak koji osjećamo, kao i neko negativno razmišljanje, odnosno manjak samopouzdanja. Krenut ćemo od osude i tu ću se dotaći onoga što sam već rekao. Ljudi koji vas osuđuju su uvek iza vas i vuku vas i ne dozvoljavaju vam da se odcepite, da budete bolji od njih. Nemojte obraćati pažnju na takve ljude, radite ono što ste počeli i nemojte nikada da ustajete, uvek će se isplatiti. Manjak samopouzdanja. On može biti prouzrokovan zbog više stvari. Recimo, niste zadovoljni kako izgledate, kako se ponašate, kako govorite. Ali zapamtite, uvek morate imati određenu dozu samopoštovanja prema sebi, govorite kako ste najbolji, volite sebe i vidjet ćete kako će vam se život promeniti. Cenite to. I dolazimo do pritiska. Zbog čega smatram da je pritisak izuzetno bitna stvar i ona stvar koja ne treba da nas demotiviše, već ona koja treba da nas gura zajedno sa disciplinom kako bismo ispunili ono što smo zacrtali. Hajde da zamislimo jednu stvar. Ne znam za vas, ali ja sam uvek maštao da igram za neki vrhunski klub u fudbalu i da dam pobedonosni penal. Ali zamislite taj pritisak. 90.000 ljudi vas gleda na stadionu, milioni ljudi vas gledaju kod kuće. Vi morate dati gol. Ne znam za vas, ali ja bih volio da se nađem u takvoj situaciji. Tako da ljudi, ako ikada budete osjetili pritisak sljedeći put, samo setite reči It's not why me, it's try me. Dobro, idemo dalje. Evo nekih strategija koje će vam sigurno pomoći da izbjegnete ovo sakrivanje od ostalih zbog neke takozvane sramote. Pre svega tu spadaju pozitivno razmišljanje kao i podrška ljudi koji su oko vas. Kada pričamo o pozitivnom razmišljanju, to se odnosi na sve. Pozitivno razmišljanje o sebi, o poslu u kom radite, u procesu u kom ste. Jednostavno zapamtite, uvek morate pozitivno i uvek se vodite onime ko zna zašto je to dobro, verujte Božjem tajmingu i sve će biti kako treba. A kada pričamo o podršci, tu su ljudi koji su oko vas. Zapamtite, niste sami, imate nekoga ko vas voli i uvek to imajte u vidu. Ako i dalje smatrate da nema niko oko vas, tu je Bog, On vas čuje, On vas čuva. Zapamtite to. Ovdje još imamo realni ciljevi i neuspeh, ali hajde se držimo realnih ciljeva. Šta tu spada? Pa realni ciljevi treba da vam predstavljaju neke manje ciljeve koji će vas postepeno dovoditi do onog velikog, odnosno najvećeg cilja koji imate. Recimo, želite da uradite 50 zgibova u seriji, a trenutno možete 20. Sasvim je logično da hoćete prvo sebi da zadate neke manje ciljeve koji će da uključuju, recimo, hajde da uradim prvo 30 zgibova, neki EMOM, neku piramidu, neki set i tako dalje i onda postepeno napretkom i progresom da dođem do tih 50 zgibova u seriji. Jer smatram da će vam ovako pre svega biti mentalno lakše i da ćete više uživati u procesu zbog toga što ćete primetiti da napredujete. I dolazimo do neuspeha. I zbog čega smatram da je on pozitivna stvar koja može da nam se desi, jer niko nikada nije pobedio, a da pre toga nije pao. Tako da ljudi, ako vam se ikada desi neuspeh, znajte da ste na dobrom putu, da treba da ustanete i da radite još jače. Za kraj, reći ću vam jedan zanimljivi podatak, a to je da je Coca-Cola prodala svega nekoliko flaša svoje prve godine. Četvrta stvar o kojoj ćemo pričati jeste ne gubi drage osobe tako lako. Prvi segment o kojem želim da pričam jeste komunikacija i smatram da je ona najbitnija kako bi neka veza opstala. Nebitno da li je to bila prijateljska veza, partnerska itd. Zašto ovo pričam? Postoje ljudi koji sve stvari guraju pod tepih i to nikako nije dobro. Verujte mi, kad tad više neće biti mesta i sve će vam iskipeti. Također, nemojte nikada previše pričati ako ste ljuti, jer može nešto da vam izleti što može izuzetno da povredi drugu osobu. Tako da, sačekajte malo, sačekajte da se stvari ohlade, razmislite dobro o svemu, postavite se u drugu poziciju, odnosno poziciju druge osobe, sagledajte objektivno celokupan problem i onda donesite rješenje. Poštovanje. Zbog čega je ono bitno? Ajde da pričamo realno. Svako od nas voli da se osjeća poštovan, zar ne? Tako da razmislite dobro o tome. Dakle, naučite da poštujete osobu sa kojom ste u vezi, ili koja vam je prijatelj, ili svoje roditelje, svoju babu i dedu, braću, sestri itd.
jer nikada ne znate šta može biti sutra i nikome sutra nije zagarantovano. Dalje imamo oprost, toleranciju i zahvalnost. Idemo redom. Ljudi, naučite da oprostite ljudima, ali kada to kažete, to zaista smatram tako. Ako se nešto loše desilo između vas, ne znači da će ponovo. Ako neko želi, promenit će se upravo zbog vas i to može da se vidi, to može da se primeti. Tako da ljudi, nemojte nikada davati lažnu nadu, naučite da oprostite, zaboravite prošlost i živite u trenutku. Međutim, ako se dogode neke ekstremnije situacije, recimo prevara, i dalje smatram da treba oprostiti, jer to je ono što Bog želi od nas. Međutim, mislim da ne treba da se vraćate takvoj osobi, jer iz ličnog iskustva, ako je to jednom uradila, ponovo će. Nema tu ništa lično, već to vam je ono, i dalje želim da jedeš, ali ne za mojim stolom. Zahvalnost. Naučite da kažete hvala, ali naučite da kažete ono iskreno hvala, jer to pre svega može mnogo da pomogne čoveku koji je nešto dobro uradio za vas. Iako imam par drugara koji ne vole da im kažem hvala, verujte mi, sigurno im znači. Za kraj 4. stavke imamo lažne prijatelje, odnosno najbolje prijatelje. Šta to znači? Treba da se okružite ljudima koji su tu uz vas od početka, koji će biti srećni za vaš uspeh, a koji neće biti ljubomorni. Jako je teško naći takve, tako da budite oprezni ljudi i nemojte verovati svakom. Razvijanje i sticanje veština. Da li ste znali ljudi da vam se materijalna sredstva i sve ono što ste vi materijalno stvorili može oduzeti za 24 sata? Možda čak i manje od toga. A da li znate da ono što ste vi naučili i što znate, ne može niko da vam oduzme? Jednostavno je tako. Tako da ukoliko vi svoju vrednost vrednujete na osnovu nekih materijalnih stvari, ako je to jedina stvar koju imate u životu, vi ste u stvari siromah sa dosta novca. Jedina stvar koju vam niko nikada ne može oduzeti su znanja, veštine i iskustvo koje ste vi stekli kroz rad. A nikada ih nećete steći ako ne radite i ako vam sve bude dato na izvolite. Tako da nemojte da bežite od rada, nemojte da bežite od samog puta ka uspehu i ka vašem rezultatu, jer samim tim bežanjem vi gubite i šansu da steknete znanja, veštine, iskustva koje će vam kasnije pomoći. Jednostavno gubite tu priliku i nikada ih nećete steći. I mi ljudi težimo ka tome da jednom kada nešto u životu ne naučimo, da se nikad ne vratimo ponovo na to i da ga naučimo ponovo, jer strepimo od toga, imamo neku averziju prema tome i generalno kada jednom preskočimo nešto, teško se vraćamo ponovo na isto da bi ga naučili ponovo. I ovime se nadovezujem na važnost priče o samom procesu i na važnost procesa. Mukotrpnim radom, padovima, usponima, uspesima, uvek stičemo znanja koje ćemo moći koristiti čitav život i primenjivati u različitim situacijama. I ona nam ostaju zauvek. To je nešto neprocenjivo. Kao što sam i rekao, preskakanjem samog procesa mi u stvari i preskačemo šansu i gubimo šansu da naučimo, steknemo znanja, da evoluiramo i da napredujemo u onu osobu koju želimo da vidimo u ogledalu sutra, koju stremimo, ka kojoj težimo. I nikada ta osoba nećemo postati ako nam sve bude dato. Tako da ljudi, skupite snage, borite se sa time što imate. I nemojte da zaobilazite i da tražite neke zaobilaznice i lakše puteve. Morate se boriti sa onim što imate. I kao što se kaže, repeticija je majka znanja. Tako da nemojte da se plašite 100 puta da padnete i da ponovo pokušate. Jer možda je baš taj 101. put onaj put kada ćete uspeti. Poenta je naučiti iz onih 100 padova i ako svaki put nešto naučite, 101. je možda vaša šansa za uspeh. Tako da nikada nemojte da odustajete. Sve dok učite iz svojih padova, vi napredujete. I kada padaš, uvek padaj ka napred. Nikad ne padaj ka nazad. Padanje ka napred vam znači u stvari da svaki put kada padnete, naučite nešto iz toga i da ste i dalje jedan korak bliže ostvarenju tog cilja. Padanje unazad znači da nikada ništa ne naučite. U čemu se razlikuje inteligencija osoba? Inteligencija je sposobnost prilagođavanja u novonastalim situacijama. Ako jedna osoba 3 puta padne na istoj stvari i ne nauči ništa, ona ima niži nivo inteligencije u odnosu na osobu koja je pala 2 puta, naučila nešto iz toga i ponovo nije pala na istoj stvari. Tako da ljudi, molim vas, zavolite proces. Zavolite taj proces. Učite tokom procesa. Trudite se. Budite osoba koju želite da postanete već danas. Živite tako i trudite se. Postaćete jednog dana. Jer nije taj cilj kada dođete do njega da vas čini tom osobom. Već cilj treba da dođe zato što ste vi ta osoba konstantno. I nemojte nikad čekati da vam neko nešto da, već se borite za uvek i nikad ne odustajte ako znate da je to pravi put. Budite dobri prema svima, radite na sebi umno, učite duhovno, kroz veru, fizički, kroz fizičku aktivnost. Budite mi pametni, trenirajte, učite, volite ljude, pa se vidimo. Pozdrav!